dugo radimo na menjanju mnogih stvari u gradu, od toga da menjamo infrastrukturu do promene svesti ljudi, a postepeno i uporedo i, da kažem, naporno radimo i na promeni imidža Pirota u širim okvirima, dakle i u beogradskim okvirima, u diplomatskim okvirima, u bukvalno okvirima gde treba da se dobro čuje u našem gradu i mislim da smo to, evo, desetak i više godina postupno uradili i da smo zadovoljni, i ja sam zadovoljan. U mnogim krugovima se lepo priča o Pirotu i mnoge ličnosti, institucije, mnoge važni centri dešavanja u Srbiji su svesni da je Pirot napravio ogroman pomak napred i oni su, čini mi se, svesniji nego ljudi koji ovde žive, jer je normalno da ljudi sa strane bolje vide razliku između onoga što je bilo i što je sada, nego ljudi koji su vremenom doživljavali te promene. Još jedan utisak koji stječem na samom početku uvodu, a to je, figurativno ću se izraziti, da vam je Pirot postao tesan, vama i vaše politici, da su vaši poslovi, odlasci, kontakti i tako dalje, takođe tesni, da se očekuju novi iskoraci. Čovek uvek, nikad nije zadovoljen onim što čini. U suštini, čovek uvek treba da radi na razvoju i svom i svoje institucije, jer ako stojite u mestu, onda u stvari stagnirate. Međutim, ne bi se složio da nam je Pirot tesan, čini mi se da se... Tesan u smislu razvoja, hoćemo još napred, na to sam mislio. Čini mi se da se dobro osjećamo u svojoj koži i ja i moji saradnici, ali želimo da napravimo pomak, to je de facto tačno. Čini mi se da je nešto uslovljeno našim aktivnostima, a nešto time što nas ljudi sada zaista više cene, pa nas pozivaju na razne forume, događaje, počeo od informativnih do toga da negde i mi držimo predavanje, da tako kažemo, svojim iskustvima. Mislim da će biti dosta dobar sastanak krajem ovog meseca u Clermont-Ferranu. Priprema se skoro dve godine. Priprema se prvi sastanak mreže, internacionalne mreže Mišelinovih gradova. Po broju učesnika i po zemljama zaista je odlično biti na to mesto, dakle, iz celog sveta će biti učesnici, iz Južne Amerike, Amerike, iz Azije, iz Rusije, iz Evrope će biti gradovi, iz Nemačke i Pirot među njim. Pričat će se o tome kako Mišelin u tim gradovima utiče na život, ali pričat će se o tipično gradskim problemima, o urbanim problemima, o problemima mobilnosti, o problemima bezbednosti, saobraćaja itd. Ali najvažnije za mene je to što ćemo biti na jednom mestu gradonačelnici, ne svih, nego onih koji su se prijavili, a nije se mali broj prijavio, gradova u kojima Mišelin posluje i razmenit ćemo i iskustva i informacije i zaista je dobra ideja da se napravi ta internacionalna mreža Mišelinovih gradova koja sutra može da vam pomogne u raznim drugim stvarima. U pronalaženju novog investitora, u nekim stvarima da se zbratimite sa tim gradovima, u razmeni iskustava, u šta god, u zajedničkim projektima prema Evropskoj uniji itd. Dakle, Pirot se zbog Mišelina pozicionira i na karti sveta, mogu slobodno reći, bolje nego mnogi drugi gradovi u Srbiji. Mnogi drugi gradovi u Srbiji nemaju tu priliku.